Jutro noći koje nije trebala da se završi tako brzo. Jutro noći kada treba potraje još jedno dva sata. A noći nežnosti, ljubavi koje se tako završavaju. I onda ona mora da otputuje rano ujutru. Vratiš se, kod tebe je sve isto, samo nje nema. Priđeš krevetu, kreš rano ujutru, pukao sam celu noć. Bilo bi dobro da odmorim, legneš, krevet miriše na njoj. Na pojedinim mestima krevet miriše nešto jače. Ipak sve to postaje jedan zajednički prijatelj miris u kome zaspiš kao da je ono tu. A nje više nema. Otišla je. Otišla je svoje kući. A gdje si tu sad? Pomisliš kako bi bolje bilo da nije ni odlazila. I tako mogu da nastaviš da uz nju ležiš, spavaš, da se popadaš, da ta kao da drugo vreme ne postoji. Zato je vođenje ljubavi dobro, jer kad otvorimo oči, onda vidimo da je stvarnost bitno drugačija od ove iste stvarnosti koje je malo pre bilo. O sadržaju, u načinu, u sredstvima, ako ćemo pravo. A onda dođeš ovde van, probudiš se i kažeš, ja treba danas da radim, treba da se sretim sam. Ta muka koja nastaje od toga, u stvari treba da proizvede valjda nekakav pravedni bes u čoveku. Ne takav da nekome naudi, nego takav da možda pokušaju da zauzme neki svoj alternativni način života koji će mu više odgovarati. Kako bilo da bilo, osim onih koji grabe ambiciozno, ovi ostali koji nisu toliko ambiciozni, možda bi im bolje bilo da se bolje osjećaju, a da sebi priušte neka manje skupa zadovoljstva koja su samo, koja po svojoj stvarnoj ceni mogu da budu mnogo skuplja, ali mislio sam na ovo za pare, jel ne bi se za ovo moglo dati novac nekada. I onda treba da sačekaš moment, a možda ti se desi što pre, da ste presretne neko elektronsko promijetalo i da ti saopšti prvu stvar, da ti saopšti drugu stvar, recimo stojiš u autobusu, a vozač je pustio radio i upravo su vesti. To se budi. Čak i ljudi podneseš onako kao sive figure, kad ujutru izađeš posle ljubavi na ulicu i činiti se kao da su neke abstraktne slike, neki gotovo informele, ako ćemo pravo. Vidiš ti da su to ljudi, ali su nekako drugačiji. Da, i onda uđeš u autobus i čuješ tu vest i kažeš, opet one gluposti. I kažeš, što ja to ne bih slušao, onda kažeš, čekaj, ona je bila malo predivna. Ali kad bi živao tako stalno i neprekidno, izgleda bi postalo dosadno bez ovih vesti, bez
obaveštenja, bez društvenih mreža, bez akcija, bez rada na kraju krajeva. I onda shvatiš da je bar jednako važno ono, gde, ono iz čega zaista nisi želao da izađeš. I ono u što si možda isprva nevoljno ušao, da bi u jednom trenutku o razbuđenosti shvatio da je to tvoj habitus i da si takođe tu. Da ne možeš da pobegneš činjenicama, događanja. Događanja čak onih koje ne vidimo. Niko od nas ne vidi odavde šta se dešava u ovim ratovima, ali znamo da se dešavaju. Gledamo slike. Gospode urednici po televizorima, po televizorima, da, zaista, kukaju kako ne mogu više da govore o ratu. Kažu, ne mogu više. Pa što radiš to, kažem? Kaže, pa znaš, kaže, ali svi vole to da gledaju. Ajde, rekao. Kad ja tamo, ono, međutim, kaže, zamisli šta mi jedna budala rekla, ovaj kaže, pa vidim, ta budala je bila u pravu. Ti kažeš, ah, dve budale, ovaj, dođeš kod treće budale, budala govori isto što govore prethodne dve budale, kad se nagumila do jedno, tri, četiri budale, i onda shvatiš da budale govore istinito i da nisu budale, Da jedino kao ljudima, im biva previše. Jer kod toga ne možete samo da pratite tekst, nego gledate i strašne slike. I suviše strašne slike, definitivno kvari psihu, baš kao što horore kvare psihu, akcioni filmovi takođe i trileri, ali horori kvare psihu na ovaj način. I da se zapravo ta neka zasićenost u stvari više stekla time što ste poliveni vestima, novostima, hteli to ili ne, makar ništa ne čitali, dođu ljudi pa vam kažu, čujete, zapodene neku priču ili bilo što, stvari svi smo poliveni tim novotarijama. I ne može se od toga pobeći, niti ima više pustog ostrva na koje bi se moglo pobeći, to su već hipice znali. Onaj kolega Morrison i Jimmy, on je bio već sve sasvim svestan da takvog mesta nema. Dakle, ako ga nije bilo onda, danas ga ima još manje, pošto se tehnika na tom području, sasvim tehnika nadzora, sasvim razvila do takve granice da je gotovo nemoguće da postoji tako mesto. Ipak postoji, naravno, ali to nisu zlatna ostrva okružena plavim morem i lepim ženama koji slučajno srećuju na to ostrvo. Mislim, čak i da ste poveli na jednu jedinu, tada ne biste našli ostrvo i ga više nema. Bilo kako bilo, toga nema ga. Nema ga zato što su stvari oko nas takve da je da su sva ostrva već odavno zauzeta, ograđena. I da su čak zauzeli i ona ostrvca koja za koja smo mislili da ih neko neće, da koje smo se su naša nekako. I dalje navaljuju i svako pokušavanje da se zatvore uši, da se ne bude aficiran tim svakodnevnim trivijalijama koje postaju sve važnije i važnije, tako što nam se stalno nagomilavaju, koje više ne možemo da primimo, pa i prebacujemo u istoriju. I da nam se stvarno stvara sve veća magla u glavi, zato što nedovoljno vidimo, nedovoljno smo zainteresovani. Mešaju nam se ova dva pogleda, individualni i ovaj kolektivni deo duše, koja koga god neko pokušava i sebe da izbaci, ne može. Vidimo da imamo kolektivni deo društva
kod onih koji su skloni javnim izlivima osjećanja, imamo sasvim drugi deo društva i to ne zavisi od politike koji to ne voli. A moralo bi opet biti jednako nekako za sve to. Pa ipak možda jedino prihvatiti celinu. Da, doista ima ratova, ima sranje, ima loše politike, ima dobre politike, ima loše politike uglavnom. Ima zločina, ima krađe, ima prevara, ima svega. Čudno je da ljudi lepe stvari ne vole toliko da gledaju koliko vole da gledaju uređene stvari. Nego što sad već je nesreće dok se voze prevozom. Svi se izbeče ko blesevi. To znači je Foucault bio u pravu, ljudi vole da gledaju smrti. I onda možemo da kažemo da u čitavom tom čitavoj toj smesi osjećanja i svega pomalo svi živimo isti život. Pomalo svi živimo isti život, pomalo ne, naravno. Neki su bogati, neki su siroti, neki su žalosne sove, neki su paja patak, kako god okrenemo. Te se karakterne crte sasvim uklapaju u bilo koje stanje stvari koje je moguće. A stanje stvari koje je moguće i koje kao da nadolazi neumoljivo je stanje zapravo apokalipse koja se nad nama nadvila Iako se svi pravimo blese i kao da nam apokalipsa nije dovoljna, pa još smišljamo neke elemente apokalipse. Ne bi nas učinilo što bliskijom. Da. I kao da ta velika apokalipsa ima smisla svih ovih malih apokalipsi koje nam se dešavaju u životu. Sve me na vreme, ponekad, kako kad. I što je zanimljivije, možda ljudi i gledaju vesti rado, zato što je lakše misliti o velikoj apokalipsi nego o našim malim apokalipsama. Iako je, naravno, to nije tačno, samo su nam male naše apokalipsice intimnije, prljavije. I podsjećaju nas na to kakvi smo, zato ne volimo da ih obnavljamo i ne volimo da ih se sećamo, zato nam je lakše da prihvatimo onu veliku katastrofu. U ostalom, za sve moje najuspehe u životu krivi su Slobodan Milošević i Aleksandar Vučić. Pa može i tako, i to je neka libidinalna ekonomija. Gluposti moja pređe na drugoga. Da li ima nas takvi kakvih jesmo? Da smo mi izolovani? Možda bismo mogli da razmišljamo drugačije. Nažalost, ljudska subjektivnost je uronjena među druge subjektivnosti. Druge subjektivnosti, kao i ova sama, na ovaj ili na ovaj način upotrebljavaju tehniku. Tehnika je nešto što je od čoveka napravljeno nešto veštačko, ali ne i nešto isto tako i utoliko pre što je od čoveka napravljeno sklono da drugog čoveka zavede. I nema sumnje da je ovo kultura zavođenja, kako da kažem, uprko svih, ne znam, muških ili ženskih snova, vlažnih, zavođenje je u stvari uvijek zavođenje. Zavođenje na pogrešnu stranu i tu je Baudrillard u pravu. Ipak ne možemo da izbjegnemo da budemo zavedeni i da zavodimo. Mi zavedeni zavodimo. Zavodeći zavedene. Nade Bože da vam neko oduzme mobilni telefon, to tu vas više niko ne bi mogu zavesti. Ali da vam proda još bolji mobilni telefon sa
kojim ćete imati prismotru 24/7 u svakom trenutku u fullu, mašinom koja će moći eventualno da tumači vaše misli i da onda možda postanete nekome i zanimljiv. Mada to nije baš neka velika sreća. Mi ranije, u poslednjih 100 godina svakako, bilo kako bilo, a čistota sopstvene ličnosti ne može da se dobije nikakvim uskraćivanjem ovim spoljašnjosti. Sa spoljašnjosti se može ekonomisati na neki način. To znači da pokušavamo, znajući već šta je ponuđeno, da prihvatimo ono što nam odgovara i da ne prihvatimo ono što nam ne odgovara. I ako pogledamo, recimo, elektronske strukture, oni koji imaju sreće u ovom trenutku ili prosto imaju znanja, oko toga oni su delimično slobodni. Kažem delimično, je paradoksalno, kada mnogi nisu slobodni, vi se ponovo vezujete za onu istu stvar koja vas drži, e da biste se od nje oslobodili. Da, tako da sve linije života, svi ti slojevi kojima egzistiramo, dovode nas do zbunjivanja. Ono što je međutim u ovom trenutku važno, to je da nekako prebrodimo usude savremenosti i hipermodernosti. To je da svakoj subjektivnosti ljudskoj vratimo njeno dostojanstvo. To je naravno jako teško među onima koji rade na nečemu upravo suprotnom. Od ličnog do državnog nivoa, svetskog, globalnog, kako god. Ali ipak, oni koji još mogu da poveruju sebi i nisu zasim nekritični, čini mi se da se svetom rola jedna priča koja je malo drugačija od priča koja se ide. To je da se ide u totalnu pozitivu. Ili da kažemo u totalnu suprotnost. Na jednoj strani imamo one koji na ovo dato stanje kažu, kao što je kod mene na zgradi napisano, kaže smrt svetu. Odmah pored toga kaže sve gori. To već ni ne liči više na satanističke pozive, to je izgleda nekakva realnost u kojoj mnogi budale zavedene, a možda i satanom, imaju nameru da na nas bacaju vrelo gvožđe i otrovne talase. Tako da, što da kažemo, apokalipsa dolazi, ako ništa ne preduzmemo, ona je tu. I pred nama stoje dva izbora, jedan onaj koji kaže status quo, ne menja ništa, veselo propuštanje. Prepusti se, šta, i ovako nema ništa, ti ne značiš ništa. Ili, nemoj da glumiš velikog revolucionara, budi revolucionar u duši, kritički prihvataj sve ono što ti dolazi pod ruku. Razmišljaj o tome kako je to moguće bolje. Pogledaj one koji su takođe slični tebi, kojima takođe ne odgovara ova konfekcija od svega što nam se nudi. Pogledaj, čitaj novine, čitaj 15 novina, vidi gde se nalaziš, rasporedi drugačije dan da on ne liči, susreći se sa ljudima taman toliko da se ne bi otuđio i druži se sa ljudima.